Dobar dan, želim. Ovo su tri tačke, uvek nedeljom popodne na N1. Kao i svake nedelje, kao što ste navikli prethodnih 5-6 godina, imam samo goste koji mogu da vam ulepšaju dan, jer to je naša misija. Krećemo odmah. Uzbudljivi dani za mog gosta danas u tri tačke. Dve predpremijere i jedna premijera. Upravo završena jedna velika uloga u jednom filmu koji s nestrpljenjem čekamo. Sa svojim bendom sprema album. Uglavnom, ne da ga prikoči ova situacija, barem se meni tako čini. Zaista jeste uzbudljiv period za Marka Grabeža, kojem želim dobar dan. Zdravo, Marko. Čestitke. Hvala, hvala mnogo. Dobar dan i vama. Da, vidim da je zaista uzbudljiv period. Kao da ste rešili u pozorištu da se naigrate i da nekako nadoknadite sve ono što vam je nedostajalo mesecima. Pa tako je, da. Mi smo sad silom prilika, ali eto, usudio bih se da kažem da je to jedina neka svetla strana karantina i ove godine, a to je da kad krenuli smo sa procesom od početka februara i onda se desio taj karantin u martu, ali smo nastavili online probe. I imali smo faktički probe dok je trajala izolacija, period izolacije, i to, evo, sad se ispostavlja da je bilo jako značajno i sad negde tek uočavam koliko je korisno imati duži proces nego onaj od planiranog i zvaničnog, a to je neka 2 meseca. Da. Tako da, eto, ako smo nešto izvukli iz toga, izvukli smo da smo sada pred premijeru dosta mirniji i negde sigurni u to što radimo. Da, radi se o predstavi Čitač u Beogradskom dramskom pozorištu, gde imaš zaista jednu izuzetno zanimljivu ulogu i partnere koji su, onako, pretpostavljam, samo za poželeti. Ja rekoh malo pre, mladi glumac, ti imaš onako vrlo bogatu biografiju, rekla bih, za svoje godine. Mladi jesi, ali zreo glumac. I samo se desio tako taj jedan trenutak da si kao vrlo mlad počeo da dobijaš jako velike uloge pored ljudi uz koje si sigurno rastao i koje si gledao još kad si bio dete. Kako se naoruža mlad čovek samopouzdanjem da izađe na scenu, na primjer, sa Mirjanom Karanović ili da igra sa Draganom Bjelogrlićem? Pa, evo, baš to što ste rekli, da što su kvalitetni ljudi i bolji glumci, oni ti samo moguće da ti bude još lakše i da ne moraš ničim da se naoružavaš. To je glavna stvar. Nekako, toliko ti ostave prostore, daju ti slobodu i osjetiš se da si, ostave ti nekako mogućnost da potpuno ravnopravno komuniciraš i razmenjuješ sve stvari, emocije i odnose na sceni. Tako da imao sam tu sreću i tu čast da do sad radim sa stvarno predivnim kolegama i svako na svoj način mi je omogućio da se osjećam jako komotno i dobro u tome što radim. Da, kad mlad glumac zapravo postaje zreo glumac? Koji je to trenutak? Ja mislim da je to onaj trenutak kad, evo, što se meni sad dešava, i ne mogu da kažem da sam zreo glumac, ali mi se dešava neka promjena u poslednjih godinu dana, to je da uočavam sve svoje neodgovornosti i sve svoje mane i počinjem na njima nekako temeljnije da radim i svaki propust počinje da mi smeta. I možda je to neka tranzicija kad svaka greška i svaka nemarnost počinje da mi jako smeta i trudim se da promenim kod sebe. Možda je to neki prvi korak ka sazrevanju glumca. Priči nam malo o predstavi Čitač. Mnogi će pomisliti na film koji su gledali, je li tako? Tako je, pa da, i ko nije gledao film, verovatno je čitao roman, pošto ne znam se šta je imalo veći odjek, da li roman ili film. I onda je samim tim, ja mislim, i bio pritisak da se nekako nešto novo donese sa predstavom, da nije samo preslikan film, a mislim da smo u tome uspeli, jer
možda ono što je neka razlika, što je Boris uspeo da uradi ili da bar malo pojača tu ideju, a to je da pomerili smo se malo sa tog melodramskog okvira i negde počeli da se bavimo uglavnom teme i ideje neke kolektivne krivice jednog naroda i odgovornosti za ono što neki narod učini i mislim da je to možda malo pojačano u odnosu na film, ta uloga oca Mihajlo, koga ja tumačim, kroz kog se u stvari sprovodi taj neki sukob generacija i dolazak nove generacije koja osuđuje staru za svoje njihovo nečinjenje, nedelanje, skrivanje pogleda. I to je ta neka središnja scena gde u stvari Mihajl optužuje svog oca za sve ono što nije uradio, što je mogao. Da, ja se nadam da će bez obzira na situaciju vrata pozorišta naših ostati otvorena tokom ove zimske sezone i da ćemo u sve te mere, kako ih zovemo, moći da uživamo u pozorištu i da ćete vi na sceni moći da nam pružite sve ono što nam je mesecima nedostajalo, isto koliko je nedostajalo i vama. Ali kada su u pitanju neki drugi mediji, volela bih da se vratimo malo u prethodni period gde si ipak bio dosta angažovan na snimanju filma Nečista krv Milutina Petrovića. To je nešto što je za nas još uvek velika tajna i nepoznanica. Znamo samo da se radilo na tome i nedavno ste završili, jel tako? Završili smo film. Da, da. Da, koji se najverovatnije zove Hadžino zvono, ili bar do sad tako je najavljivan. Pa eto, ja mislim da će i posle ovog razgovora i dalje ostati tajna, jer ne znam koliko bih smeo da otkrivam, ali mogu samo da kažem da se jako temeljno radilo na tom projektu sa svih strana i svaki aspekt je, ja mislim, doveden u tom trenutku do svog savršenstva i neki entuzijazam ljudi je bio iznad očekivanog i ja to nisam dugo vidio da se toliko ljudi, da im je toliko stalo do jednog projekta i mislim da će onda rezultat biti isto tako kvalitetan, nadam se. A kaži mi, kako si dobio ulogu u Senkama nad Balkanom? Pretpostavljam da je konkurencija za tu ulogu bila baš velika. Pa jeste, sad ne znam koliko je bilo, znam da je par nas kolega ostalo u tom užem krugu, a bio je oficijalni casting i taj poslednji krug je bio u stvari samo casting sa Andrijom i onda smo negde prošli, bio je tu i Dragan Bjelogrlić i Andrija Kuzmanović i nas trojica smo negde imali tu kao probu za uži krug i već sam nekako tu osetio da je Andrija jako prijelo i meni je prijela saradnja kao da nije bio casting uopšte, nekako smo samo razmenili neke replike i to je nekako leglo odmah. Sećam se da je pričao Andrija, mislim, kod Ivana Ivanovića u emisiji da te je Bijela dočekao rečenicom. Napravili smo jednu izuzetnu seriju, prvu sezonu, e sad ti dođi i sve nam ovo uprskaj. Tako je. Bila je druga reč u pitanju, ali znači... Da, da, dobro. Ne mogu, znam da je bila druga reč u pitanju, ali naravno da je to bio topli pozdrav, u stvari. Jeste, pa eto, kako je krenuo taj prvi dan, tako je bilo do samog kraja. Sve vreme je ta neka porodična atmosfera i stvarno se od početka ti ostavi utisak da si tu na sigurno. Da, stvarno imaš jako lep period iza sebe. Nadam se da još bolje i dolazi. Tome moramo stremiti svi u životu kada se stvari dobro pokrenu. A znam da ti je dosta stalo i do tvog benda. Ti već dugo imaš bend. To su dva benda u stvari, je li tako? Tako, da. Pa imao sam to. Prvi bend je bio srednjoškolski. Tu smo svirali dosta dugo i stvarno smo obišli i razne gradove i mnogo svirki. Prošli bend se zvao Che Guerrillas i nešto drugačiji žanr je bio, više smo bili okrenuti i reggae muzici i dubu i tako, toj nekoj vrsti žanrova. A novi bend koji imam formiran je 2017. godine.
sa mojim drugarom iz bivšeg benda Ivanom Pavlovićem, on je bubnjer, i koleginica, moja drugarica Ivana Miljković. To je bila prva postava. I dugo smo se tražili i nekako nismo hteli odmah da počnemo da ne znam, formiramo zvuk, da formiramo žanar, nego smo hteli vidimo gde to i u kom pravcu će to da ide. Onda smo dosta sporo tražili to što želimo i u posljednjih, da kažem, pola godine, godinu dana smo iskristalisali zvuk i negde došli do tog prvog albuma. Međuvremeno nam se pridružila i četvrta članica Emilija Đorđević, tako da to je sada fiksirana postavka i upravo smo snimili svoj debitantski album u Down There studiju kod Uroša Milkića, tako da to sada neizmjerno sam srećen. To mi je ono verovatno jedan od najvećih snova da imam svoj album i nekako ono da stavim taj ono na sto, da vinil ili CD samo da imam kod sebe ono na stolu i da kao okej. Imam prvi album, to mi je ono. Da, to, znači, baš velika sreća. Uskoro će biti promocija, je li tako? To je gotovo, znači. Da, evo sad se to pravi se kalkulacija, da li će biti svirki, da li zbog karantina sačekati za neka bolje vremena tu promociju ili odmah nakon završenog albuma raditi promociju, to je sad već nije samo do nas. Da, evo nekako takva nam je godina da svi 2021. čekamo s nestrpljenjem, kao da će taj datum nešto da promeni, naravno da neće, ali nekako barem simbolično da ostavimo ovu 2020. za sobom, ali tebi je stvarno bila dobra. Bližimo se kraju pa možemo već malo da rezimiramo. Stvarno ti je bila dobra godina. Da, eto, kako je počela, bio sam ubeđen da je to od ove godine, da nema nikakvog posla, da se ništa neće desiti. Eto, onda drugi deo ove 2020. samo sve je krenulo da se odvija od avgusta, pa na vamo je samo se jedna za drugom stvari što se profesionalnog plana tiče desile. Super, bravo Marko za sve. Drago mi je da smo se videli danas i hvala ti što si pričao za tri tačke. Vidimo se u pozorištu. Biće prilike. Hvala vam, dobrodošli. Hvala Marko. Marko Grabež, mladi glumac, bio je gost tri tačke danas. Radujem se što mogu da podelim sa vama vest da je moj gost danas u tri tačke jedan od naših najznačajnijih grafičkih dizajnera, autor mnogobrojnih samostalnih izložbi, učesnik mnogobrojnih zajedničkih izložbi tokom prethodnih nekoliko decenija, dobitnik mnogih nagrada, ujedno i direktor mnogih časopisa i drugih izdanja i sada je urednik jedne knjige koja će se uskoro pojaviti, bukvalno ovih dana, i pričat ćemo o njoj, ali i o jednoj značajnoj izložbi koja će se desiti u KC gradu 26. i otvaranje. Borut Wild, grafički dizajner, moj je gost danas, dobar dan i dobrodošli u Tri tačke. Dobar dan, hvala na pozivu. Kako ste u ovim vremenima? Dobro. Nekako, počinjem polako da mrzim monitore i digitalnu tehnologiju. Toliko smo se vezali sa svi na to, dakle, osuđeni smo da već polako počinje da smeta. Jeste, nismo mi navikli na te stvari, ali nekako život pokušava da nas navikne. Nekako bi bilo dobro da to koristimo samo onda kada nam odgovara, kako smo to radili i do sad. No, nema veze, svet umetnosti poznaje razne medije i vi ste sada u jednoj ekipi ljudi koja nam priređuje stvarno jedno lepo uzbuđenje u narednim danima. Hajde nam pričajte malo o tome. Pa to je nekako sada, zatvara se polako taj krug izložbi, događaja, publikacija Slobodana i savjeti Slobodana Mašića. Dakle, Slobodana koji više nije sa nama, ali čija je posljednja izložba za njegovog života bila u stvari u KC gradu pre 5 godina. Plakata, fenomenalna postavka koju on sam lično uradio, i Ljudmila Svetmirović i ja iz KC grada smo bili tada nekakvi kustosi i autori tog projekta. I on sad se završava nekako sa ovom knjigom koju ćemo promovisati iduće nedelje. To je jedna relativno mala i skromna knjiga, ali zato s druge strane knjiga u kojoj pišu Ješa Denegri, naš verovatno
još uvijek najveći istoričar umetnosti, Milan Vlajičić, porodični prijatelj i čuveni novinar, dve mlade autorke, Ana Prodanović i Valentina Milenković, jedna dizajnerka, druga istoričarka umetnosti, i posljednji intervju koji je Slobodan Mačić dao za života Bojanu Krištofiću, dizajneru, novinaru, teoretičaru i piscu iz Zagreba, također deo ove knjige, plus naravno nekakav izbor reprodukcija i obimna biografija, jedna mala monografija bračnog para Mašić kao jednih od najznačajnijih autora u oblasti grafičkog dizajna koje je ova zemlja, pa i ona bivša, imala. Da, ja sam sigurna da najveći broj naših gledalaca, ovako kada se kažu imena Saveta i Slobodan Mašić, neće u prvi mah znati o kome se radi, zato što nisu bili javne ličnosti na način kako mediji prezentiraju rad grafičkih dizajnera, ali kada vide ono što su oni radili, svi će odmah prepoznati i shvatiti da jesu to neki od najznačajnijih autora. Oni su zapravo bili arhitekte, je li tako? Oni su bili arhitekti i one su na neki način u stvari donijeli taj duh konstrukcije, taj duh racija, taj duh grida u stvari, svega onog što je modernistički grafički dizajn po svijetu već nosio u naše krajeve ili ovamo. Upravo zato što su dolazili iz jedne druge oblasti, dok je do tada nekakav grafički dizajn bio recidiv slikarsko-grafičke, ajde da kažemo, slikarsko-grafičkog pristupa koji se negovao na Fakultetu primijenjenih umjetnosti. Sa njima, da tako kažem, i počinje taj nekakav drugačiji, savremeniji, moderniji ili vremenu primjereniji grafički dizajn. I jeste tačno, neka se kaže, Saveta i Slobodan, redko ko će znati, ali kad kažemo plakati za Fest, plakati za Bitev, ili kad kažemo nezavisna izdanja, preko 500 knjiga koje su izdali kao prvi samostalni izdavači ovde, onda stvari postaju naravno odmah puno jasnije. Da, veliki je front na kojem deluju grafički dizajneri. Vi se igrate i sa slikom, i sa tekstom, i sa dizajnom, grafikom, fotografijom. Sve su to vaši alati i možete da pustite mašti na volju. Morate uvek da budete tačni i jasni. To je ono što je zahtev koji je uvek pred vama. Ali da li, evo pitam vas sada kao grafičkog dizajnera, da li vi morate uvek da budete prepoznatljivi, da imate svoj potpis, da mi kada vidimo neki vaš rad kažemo aha, ovo je Borut Wild ili aha, ovo je Saveta Mašić? Naravno, to nije nikakav imperativ. Biti originalan je mnogo češće kontraproduktivno nego u stvari pomaže jasne, čiste komunikacije koje ne zahtava samo ideju dizajnera, nego zahtava nekakvu, kako bih rekao, drugu stranu. To je, ili dve strane, u najmanju ruku, to jedna je klijenta, druga je li onaj koji to gleda ili konzument. Ali nekako kad se dovoljno dugo radi, kad se ima dovoljno dugo relativno uspješna karijera, hoćeš, nećeš, se iskristališe nešto što bismo mogli nazvati, jeli, kao prepoznatljiv stil Saveta i Slobodana, Slavimira Stojanovića, Boruta Wilda, koga god svedo, Stefana Sagmajstera, Miltona Glejzera, koga god pomenemo. Dakle, nešto što jesu elementi koji se relativno učestalo ponavljaju, nekakav opšti princip kako slažete stvari, nekakav opšti princip kojim jezikom vizualnim govorite, kojim temperamentom, kojim formama, kojim bojama na kraju krajeva, koja slova koristite. Sve su to ti elementi koji čine onda na kraju nekakav prepoznatljiv stil. Ali očekivati od dizajna da bude nešto što potpuno originalno, neviđeno, nešto što zavisi samo od želje, volje, kreativnosti, inspiracije, kako god to zovete, dizajnera, je naravno potpuno nemoguće. Ja mislim da se to danas ne dešava ni u jednoj oblasti, pa i u najčistijim formama umetnosti. Tako da, eto, to bi kad bismo rekli Saveta i Slobodan Mašić, prepoznali bismo tu konstrukciju, prepoznali bismo njihove čuvene zvezde, prepoznali bismo pismo Helvetika koje su najčešće koristili, prepoznali bismo jednu vrstu igre sa slovima, čvrste konstrukcije i na neki način dizajna koji ne pati od viška, koji ne pati od dekorativnosti, nego pokušava tu svoju ideju da prenese što direktnije. I naravno, ono što je možda najvažnije kod njih,
je upotreba fotografije. Mašići su bili prvi koji su fotografiju koristili kao nezavisni umetnički atribut, kao jezik, a ne kao puku fotografsku ilustraciju nekog sadržaja. Dakle, plakati čuveni za bitev sa onim delovima tela su potpuno autorsko korišćenje fotografije na jedan način kakav se do tada kod nas uopšte nije koristio. Da, vratit ćemo se par decenija unazad sa ovom izložbom i stvarno joj se jako radujem, a moram još nešto da vas pitam iz vašeg ugla. Šta je tehnologija sve donela vašoj profesiji? Koliko je olakšala i koliko je volite uopšte? Ranije se radilo drugačije? Pa jeste, ja imam tu sreću ili nesreću što sam počeo da se bavim dizajnom još u vreme olovnog sloga. Dakle, ono, bezmalo kao što je Gutenberg složio onu 15. veku svoju prvu Bibliju. Ali tehnologija je danas nešto što je, kako bih rekao, sine qua non savremenog života. Apsolutno olakšava naš posao. Po prvi put od kad postoje digitalni alati, dizajner ima svu tehnologiju u svojim rukama. Dakle, može skoro bez pomoći bilo koga da kreira skoro kompletan sadržaj. To je naravno fenomenalno i to je divno, a s druge strane to tehnologija danas ima toliko moć da nas u velikoj meri vodi kroz postupak kreiranja. Biti sposoban da se odupreš tehnologiji onda kad treba je danas sve teže i teže, pogotovo onima koji su stasali u tom tehnološkom okruženju, a ne s njim zajedno rasli kao ja. Tako da ne bih mogao da kažem nikad tehnologija. Ja sam veliki tehnooptimista što se toga tiče, ja sam veliki antropopesimista. Dakle, od nas zavisi, a ne od tehnologije, kakav će biti krajnji ishod cele ove naše, ovog našeg suživota sa tehnologijom koja je danas tako tesan i tako integrisan kao što nikad u istoriji civilizacije nije bio. Da, svet je veliki, potreba za grafičkim dizajnom postoji bukvalno u svakoj oblasti našeg života i pretpostavljam da samim tim ima i dosta posla za sve vaše kolege. Međutim, isto tako zbog toga što je svet veliki, dešava se sigurno i da se neke ideje nekad podudare, da nekad nešto liči na nešto što je već nastalo, autorska prava naravno da postoje. Međutim, kako to izbeći? Kako vi, na primjer, kada nešto osmišljavate, znate da nešto slično već negde ne postoji? Ja to ne znam i ja to ne mogu da znam. I sasvim sigurno da nešto slično već negde postoji. Mislim, ja uvek pričam tu anegdotu kad smo Mirko Ilić i ja radili ono u Njujorku i ja za stolom u redakciji politike, potpuno isti vizual. Ja sam ga radio za nastavnu politike, Mirko Ilić u Njujorku za Times Pacific, recimo. Potpuno isto. Kad smo to izmenjali, jednostavno smo bili zapanjeni. Ali to su te situacije kad umovi koji misle na sličan način obrađuju problem koji je isti, a to je tad bilo, recimo, fudbalsko prvenstvo svetsko, jel, i dođu do vrlo skoro pa potpuno identičnog rešenja. To se dešava i to se naravno ono relativno lako rešava što se autorskih prava tiče, a s druge strane opet treba znati da svi mi stojimo na nečim ramenima, da svi mi kupimo ideje, principe, načine rada od svih onih koji su radili pre nas, da niko od nas nije nikakva jedinstvena figura koja radi nešto što niko drugi, niko od nas neće izmisliti novu boju ili neku potpuno novu formu. Ali će neka vrsta našeg ličnog komponovanja, pristupa, sveukupnog iskaza, pa čak da svi radimo od istih stvari, biti na kraju uvek donekle ili originalna. Mislim, ono Paul Rand, jedan od najpametnijih grafičkih dizajnera svih vremena, je rekao "Don't try to be original, try to be good." To biti dobar je već dovoljno teško u današnje vreme. A s druge strane, sva ta demokratizacija medija, sva ta demokratizacija alata u stvari za proizvodnju medijskih sadržaja je učinila da danas svako može da bude dizajner. Dobar dizajn će uvek ostati dobar dizajn će uvek nadživeti vreme u kom je nastao, ali će se jednostavno u toj ogromnoj masi prosto teže izboriti za svoje mesto, ali to je prosto sada takva društvena, politička, ekonomska situacija i ne vidimo u tome ništa tragično loše. Da. Dobri autori nekako uvek nađu svoje mesto u vremenu i u istoriji na kraju krajeva.
Jasno. Kad već pričamo o istoriji, da se vratimo na izložbu koja se otvara 26. i trajaće do 31. u KC gradu u Beogradu. Saveta i Slobodan Mašić, njihovi najpoznatiji plakati i knjiga koju ste priredili. Što se tiče plakata, oni će moći da se otkupe, je li tako? Jeste. Ovo je sada možda posljednja jedinstvena prilika da stvarno kupite jedno od najvrednijih parčadi istorije grafičkog dizajna u Srbiji. Dakle, da ga imate, posjedite, imate na zidu, to je stvarno retka prilika. Ja ću se potruditi da budem među onima koji će uspjeti da se dočepaju nekog meni omiljenog plakata. Biće mi jedino problem šta izabrati od svega toga. Da, vidimo se znači u tih 5 dana. KC grad je otvoren za sve ljubitelje grafičkog dizajna i onoga što je stvarno vredno. I hvala vam što ste nam priredili ovo i što ste bili moj gost danas. Hvala i vama na pozivu. Vidimo se. Vidimo se. Borut Wild, grafički dizajner, bio je gost 3 tačke. Moda nisu samo krpice. Moda je jedan ozbiljan posao, jedna ozbiljna umetnost i sve to već jako dugo objedinjava modni studio Klik na svoj vrlo specifičan način i prezentira 2 puta godišnje na Beogradskom Fashion Weeku. 47. Fashion Week nam se smeši. Digital, naravno, i kako će to sve izgledati, čućemo danas od Nenada Radujevića, direktora modnog studija Klik, i Ane Trošić-Trajković, modne dizajnerke, koja nije samo to, nego je, rekla bih, alfa i omega sa svim onim što će raditi ovog puta. Zdravo vama, dobrodošli u 3 tačke. Zdravo, bolje vas našli. Da, mnogo mi se sviđa ovo što stoji za vas. Moda nisu samo krpice, nisu. Prava moda nije. Postoji naravno i ona banalna neka komponenta koju isto ljudi znaju da nazovu modom, ali nije moda baš sve što se tiče odeće, je li tako? Pa nije. Ovo je zapravo, pošto se javljamo iz naše kancelarije i to zapravo i krasi naš zid i opominjeno svakoga dana, svakog trenutka, da moda nisu samo krpice i da mi zapravo ne samo da želimo da to dokazujemo, nego zaista to uspevamo i da realizujemo i važno nam je da upravo ljudi razumeju da se bavimo nekim mnogo ozbiljnijim stvarima nego tim trivialnim kako se samo obući ujutru kad ne znate šta da obučete ili šta iskombinovati u šopingu. Tako da upravo je to razlog zašto je Ana Trošić-Trajković pored mene počela sa divnu najavu Alfa i Omega, ja bih dodao, održive mode u Srbiji, pošto zaista Ana je taj vatreni borac za sva modna prava na tu temu. Da, evo kad smo već kod tebe, ti se nećeš ovog puta predstaviti kao modni dizajner samo, nego imaš jedno 5-6 uloga raznih na celom ovom Fashion Weeku. Šta će to biti? Tako je. Pa postoji zapravo nekoliko različitih projekata na kojima radim tokom ovog Beograd Fashion Weeka. Jedan od njih jeste prezentacija moje nove kolekcije koja se zove Game Changer, koja je posvećena upravo kao i do sada održivoj modi. Ja zapravo hoću da proslavim 8 žena. Za sada još uvek neću otkrivati kojih je to 8 žena, ali žena aktivistkinja koje su upravo doprinele tome da se stvari u Srbiji kada je moda u pitanju promene i da moda više ne predstavlja, kao što je Nenad rekao, trivialnosti, čisto da ističemo tu estetsku negde funkciju mode. Moda je nešto mnogo više. Ja upravo kroz tih 8 žena hoću da pokažem šta sve moda može biti i koji su to neki drugi aspekti mode značajniji od estetike. Ostali projekti vezani su za naš zajednički projekat Beli dan, koji je svoju prezentaciju imao prošle godine u Progresu, odnosno imali smo modni performans. Zatim smo sa tim projektom gostovali u Parizu, u Srpskom kulturnom centru i sada premijerno prikazujemo film Beli dan koji će ispratiti izložba u Francuskom kulturnom centru. A takođe ćemo imati i izložbu posvećenu našoj, da tako kažem, humanitarnoj akciji Pokrivalice koje smo sproveli tokom pandemije, odnosno tokom vanrednog stanja, i to ćemo sve povezati u jednu modnu priču koja je, opet se vraćamo na to, nije samo estetika, nego je mnogo više od toga. Da, ja da dodam,
Ja moram da dodam, pošto ste nije zaboravili još svoju ulogu, koja je vrlo važna. Ana Trošić je mentor mladim dizajnerima koji su radili redizajn i takmičići se na Noise Fashion Award. Upravo je Ana Trošić bila njima mentor i pomagala im je ne samo da sašiju te komade, nego da proniknu u suštinu redizajna i da zaista naprave sjajne komade. Ja sam ih već video i baš sam zadovoljen kako je sve to ispalo, jer mislim da je upravo to važno, da svu našu energiju možemo da podelimo i sa tim mladim ljudima koji itekako razumeju šta je održiva moda, šta je cirkularna ekonomija, koliko je to važno za našu planetu. Ne zaboravimo, moda je druga industrija o zagađenju naše planete i to zaista mora se promeni, bez obzira što Srbija možda ne spada u red najvećih zagađivača, ali zaista moramo da razvijemo svest pre svega kod mladih ljudi, jer njima ostavljamo na kraju krajeva ovu planetu. Ja bih samo dodala da me jako obradovalo tokom rada sa tim mladim ljudima i budućim možda velikim imenima u dizajnu kada je moda u pitanju u Srbiji. To da su oni itekako već usmereni na održivu modu i da mi sam morala puno da ih usmeravam ka tome da maksimalno iskorišćavaju tekstilne proizvode koji već postoje u cilju produžavanja njihovog životnog veka. Dakle, oni već imaju razvijenu tu taj jedan pristup zdrav modi, verovatno zato što su i učili o tome u vremenu kada su stvari već postale, uzele maha i već postale, da kažem, ne tako povoljne po ekologiju kada je moda u pitanju. Da, mladi su mnogo napredniji od nas u tom smislu, zato što stvarno žive sa tim problemom i svi koji su osvešćeni već imaju stav kao jako, jako mladi. To je ono što je dobro i što će nas verovatno, nadam se, spasiti. A kaže nam, Nenade, kako će uopšte izgledati Fashion Week Digital? Koliko je komplikacija za vas da sad ulazite u taj, nekako da kažem, novi način prezentacije spram onog na što ste navikli? Pa ja lično, kao što znaš, volim izazove i ceo moj tim je u tom fazonu, tako da nama je ovo na neki način još jedna vrsta edukacije i profesionalnog usavršavanja, tako da to tako doživljavamo. I ono što smo se trudili svih ovih godina, to je da klikćemo svi zajedno, sad ćemo zaista kliknati malo drugačije, po dugmićima, po telefonu i po kompjuteru, ne bi li uhvatili sve te kanale gde ćemo se emitovati. Pa ideja je zaista, letos kad sam razmišljao na koji način možemo to da sve sprovedemo, došli smo na tu ideju da zapravo to ne može biti samo digitalna forma, nego mora da se malo objedine takozvani hibridni, kao hibridni neki festival. Na kraju krajeva i slične manifestacije u svetu su upravo tako organizovane, tako da ćemo mi imati mogućnost da negde primimo nekoliko ljudi u smislu novinara i profesionalaca koji će dalje širiti i koji će biti zapravo takođe neki kanal komunikacije sa širom publikom. Tako da ćemo pre svega preko naših kanala Instagrama, Facebooka, YouTube kanala prenositi neke revije uživo. To će biti 31. oktobra i 1. novembra. Manifestacija zvanično počinje 30. kada ćemo pustiti taj prvi video koji će najaviti celu manifestaciju i onda ćemo krenuti svakoga dana da u tri termina emitujemo najnovije kolekcije, prezentacije, videofilmove. Znači, mnogo toga, zaista je bogat program. Imaćemo i nekolicinu izložbi gde će doći neka publika u normalnom broju koje je dozvoljeno. Naravno, brinemo se oko ovih epidemioloških mera kao i svi ostali. Tako da u tom kontekstu ćemo imati i izložbu maski pokrivalice, izložbu u Dorćev placu, kao i izložbu mladog fotografa za Instashot. A generalno do 7. novembra, dok ne traje manifestacija, ćemo emitovati zaista svakodnevno različite programe i mislim da će publika imati itekako prilike da vidi mnogo toga zanimljivog i različitog. I ono što je zapravo kvalitet više jeste da to neće biti samo klasične modne revije, nego će biti video filmove i prezentacije koje će u mnogome pokazati kako moda može se predstaviti na zaista različite načine. Da, Ana, ćemo mi to moći da gledamo i odloženo? Ne mora samo
uživo, je li tako? Naravno, ja mislim da upravo i prednost ovakvog vida prezentacije modnog događaja je u tome što se uvek možete vratiti na video, možete ga šerovati, znači možete ga gledati u bilo kom trenutku. I ja mislim da to negde sada iz ugla dizajnera koji predstavlja svoju kolekciju, za nas je negde to mnogo manji pritisak u smislu toga da kako će se videti, kako će posetioci, to je uvek pitanje jedno, kako će organizacija definitivno izgledati na kraju. Ovako smo negde bezbedni jer ćemo mi to lepo snimiti, radi apsolutni profesionalci, najbolji ljudi u svom poslu na tome, na našim prostorima na tom projektu, tako sam ja sigurna da će to biti možda publici u jednom smislu i dostupnije, a sa druge strane imaće mnogo bolji kvalitet svih tih prezentacija koje će moći uvek da se pogledaju ponovo, što da. Do sada u stvari nismo imali. Da, lepo je ovo što si rekao, Nenade, malo pre izazovi u suštini. Jeste izazov i jako je interesantno i egzotično kad smo već u ovakvoj situaciji da nešto malo promenimo. I meni je super da ovako radim emisiju i ako smo, eto, mi u Beogradu ne vidimo se uživo, ali prosto za promenu sve je dobro, samo ipak ne bi valjalo da traje baš 100 godina. Da nekako se vratimo u normalne tokove. Ne. Kaži mi samo, na vašem sajtu pretpostavljam da će precizno pisati raspored i tajminzi svega. Da. Na našem web sajtu moram se pohvaliti da smo, evo, završavamo ovih dana novi sajt, on će biti objavljen u ponedeljak, tako da će ljudi moći da na našem sajtu vide kompletan program, na našem sajtu će moći da vide naravno i neke prezentacije i sve informacije koje su vezane za program i sve ono što ih očekuje. I mislim da je ključna reč u svemu ovomu zapravo neodustajanje i želja za normalnim životom, koliko god da moramo se prilagođavamo nekom novom sistemu života i rada, ne treba odustati, nego tražiti nove šanse, prilike ili puteve kojim ćemo ići i kojim ćemo uraditi čak nešto i bolje nego do sada. Ovo što je Ana rekla, prvi put će recimo publika moći da uđe kroz manekeni, da vidi i detalje na garderobi, nešto što na revijama ne može se vidi, to ćemo upravo na ovim snimcima probati da uradimo. Tako da zaista i nama, evo sutra, ovih dana, ajde sad da kažem, da ne otkrivam, sve će imati prva snimanja, tako da će to nama biti neki dodatni izazov ali i uzbuđenje da takve stvari prvi put radimo. Da, gledat ćemo Fashion Week, dakle Beogradski Fashion Week online ove jeseni i bit će to mnogo izazova, ali s druge strane, eto, kao što su rekli njih dvoje, i dobra prilika da malo uđemo iza kulisa i da vidimo taj modni svet onako kako nismo navikli da ga vidimo. Hvala vam što nam to sve spremate, znači od 30. do 7. Će trajati Beogradski Fashion Week. Bićemo na vezi, naravno, i pratit ćemo sve što se dešava. Hvala vam, Ana i Nenade. Ja. Ako ja mogu samo da dodam još jednu stvar koju ne smem da zaboravim, koja je vrlo važna za ovaj 47. Perol Fashion Week, a to je podrška kampanje Jači od straha, odnosno akcije Poslušaj, zato što je u pitanju borba protiv raka dojke. Inače, ova godina je posvećena borbi protiv raka dojke. Nažalost, taj problem je malo skrajan zbog COVID-a, ali mi smo još proletos krenuli da radimo tu kampanju sa našim poznatim glumicama od Mirjane Karanović, Jelene Gavrilović, Mine Softić, Lena Bogdanović, Marija Bergam, da ne nabrijam sad sve, Duška Jovanić, su deo te kampanje i jako nam je važno da potenciramo tu priču i deo programa će biti posvećen uvek ovoj akciji, tako što će desetak naših uvaženih dizajnera iskreirati kolekciju baš na ovu temu, tako da ćemo da želimo i da ljudima skrenemo pažnju da i dalje razmišljaju o tom problemu, jer još uvek nažalost Srbije u vrhu broja smrtnosti, odnosno broja umrlih žena od ove bolesti, i ta stvar takođe treba se menja i tu smo da pomognemo razmišljanje i na temu borbe protiv raka dojke. Bravo za modni studio Klik. Hvala vam na tome što organizujete. Razmišljamo vama sve ove godine unazad. Koliko beše, Nenade? Od početka. Ove godine 29, sledeće godine ćemo slaviti, nadam se, u nekim normalnim uslovima.
ali nikad, nikad dosta prostora za slavlje. Tako je, ali kada su mladi u pitanju i ljubitelji umetnosti i ne samo mode, već i drugih stvari, čini mi se da ste vi mnogo pre društvenih mreža izmislili uticajnost na publiku i da kao glavno oružje znači, koristite modu. To je ono što je prvo što se vidi, ali sve što ste napravili s njom nekako ste raširili na mnogo drugih frontova i zaista to sjajno radite. Hvala vam mnogo što ste bili moji gosti danas. Hvala i vama. Pozdrav. Bili su ovo Nenad Radojević i Ana Trošić-Trajković. Pričali su o 47. Beogradskom Fashion Weeku koji nas očekuje u danima koji dolaze. A na kraju bih samo još nešto jako lepo želela da podelim sa vama novu pesmu i novi spot Katarine Pejak koji najavljuje njen EP koji će se pojaviti 20. novembra i nadam se da ćemo se tom prilikom i videti malo da popričamo. Nismo dugo. Ova pesma i ovaj spot zapravo koji ćete sada videti. Premijerno emitovanje imao na uticajnom američkom portalu American Songwriter gde su je proglasili otkrićem dana premijerno na N1. Danas Katarina Pejak i doviđenja do sledeće nedelje. Somewhere it's never the place. There's always a someone, and it's never the face. I move and I labor and burn myself down, and lovers are haters when they're not. I don't want your tears.